Thank you.
Welcome to the Conga!
Да вързиваме само окрупни мечарица. Пошка и задушваш увелико тал. Јас сум помена веќе да добацивање само крупни новчаници. Овај... Прочитат ќе као објашњење свега ога, јан део из моја најдобрије књиге, кој се зове Кралј Лјепше. Као предговор овој книзи, јан познати наш литерални теоретичар је написао: «Ви који читате ово, напустите свако наду». Не знам како ће овој да буде с нима вама који ово слушате. Изабрао сам део у којем изабрао су три нека моја поетска проекта. Кад кажем проекта, мислим на једно модерније виђење и конструисање синтаксе и осталих неких елемента литературе и текста. Molim za pažnju i za tišinu od 15 minuta, najmanje. Abortusi su moj oltar dušo i po ovih zavojima mumija, te prerano rođene da bi bili lešeni. Prinesi svoju neponovljivost kao jedinu moguću žrtvu. Pogledi otečeni od sunca ubrzo se uvaljaju u hladni pepel. Samo ti, čije oči ne znaš da te više nema, samo ti ne znaš da više nisi i da nikada nisi bio. Da li samo tebe da si sa ovaj pepel nije život nio? A lutala si da bi našla sreću, a sreća je rajska ptica. U kolevkama si nalazila grobove, u grobovima kisela osmehe sitnih eraktura. Bezubi, utvenjeni, kontrolirani. Ne znam zbog čega smo sebi uskratili spasenje i zašto ne dozvoljavamo golubici da sve naše rame da nose posere. Ko ubije jednog, naziva se ubijicom. Nas čisto vatrohla! Sopeti robami, šeći te pravoljke mesa i sve to, molim te! Koja je imala na tijelom cik? Mi si smrt! Ja sam! Ne govori mi pisma, ni elektrofiziološke šene mozga, ni više od svetlosti! I ove druge ću reći da je istina osnovna tačka polazišta. Kako mi je bitno, pitanje da li zaslužujete da to sve ovako definiše. Jednom, kad ne bude bilo više ikakvih istina, kad ne budu ostale čak ni isceđene oči, i kad se ništa bude raspolovilo jedinog uglja krilca što tonu čaše svjećeta koju ćemo popiti uz drveni smeh i razborite fraze tenkista poslatih po hiljadite put na sve nas kojih više nema. I kad sve to protutni
onda im nikad bilo nije. U dosadnim časkanjima, mahovinama, usnama, zelenu je zbrije. Srce mi para, izgubljena plava trava zabrava. I nejasno sujeveno sećanje. Krupam se u pljusku meda, koji sveća lepi za kušnjih i bušnih košnica. Otupelo puka, i vrbi se slatkoća kadi. Me, bljuda nije, a ja oduzeti krut kao kada. Na bijelom soce na leđe ni krst, ili grba, ili konča. Tamo me dvije dene bače kao klada, ležim u crkvi zvezda. Sada, svih nas, zarešenih, usred propalog samoubistva. Jednom isto tako propalog duha. Pošto bi ovo trebalo bude kraj, a ja sam se toliko zanio, da mi se uopšte ne završava. Ja ću vam počitati samo još jedan kratak izvod pri kraju knjige u kome su data uputstva za čitanje. Znači, stepen uređenosti O, to znači smo ga tačkom O, kroz stepen složenosti C, je jednaka estetskoj meri koju sam predložio M. Znači, M jednako O kroz P. Jednaka estetskoj meri M, znači, to je logika ničega mesela. Sa svojstvo i dejstvo, znači, i ove knjige o čitanju, je! Ovo djelo nema nikakvih pretenzija na drkati pizde celom burdelju bolnice psihe, čornovati razpeće nešto niže od pupka i topiti se u beskraju, falične straci. Svojstva ove knjige, pravi da nepoznata deluju na raskraj, to ne znači na beskraju. E sad, indikacije i doziranje. Sve su indikacije i doziranje, zbijene u pogrešnom vremenu, ali za moren čas, uzgrede pojave su, postoji velika mogućnost da prečitanje ove erozije biće ništa bila. Čitao, sam sebi otine glavu, te polagano sere sebi na vrat, što je čak i preporučljivo za dublje razumevanje komplikovanih telova štiva. Kontraindikacije. Kontraindikacije su te da se uputstvo za upotrebu nalazi tek na kraju, ali zato što je ljubav hladnija od smrti. Ja sam njena dica, ali i to nikad i nije bilo ništa više. Mene mi, samo ničija, priviđenja, klinici i šeputanje, upozorenje, svršava. U ovoj igri nema pobednika. Gledaš kao pizdu. Nema šta da kaže. I to kaže, i to je umetnost igra. Nema više odgovora! Nema više odgovora, niti imam više sa čime bi mogao da ih pokvari. This is a very end, my best friend. Ožeži.